Zmaj iz pletene korpe. Pod kuhinskim prozorom stajala je pletena korpa sa jajima. Iznenada, ljuska najkrupnijeg jajeta puče i iz njega iskoči zmaj. Ko sam ja? Zapita se zmaj. Ima li nekog da mi kaže ko sam? U kuhinju uđe tata. Kakav divan držač za sapun, reče tata, ugledavši zmaja i odnese ga u kupatilo. Držač za sapun? Naljuti se zmaj. Ne znam ko sam, ali držač za sapun nisam. Samo što je zbacio sapun s leđa, u kupatilo uđe mama. Divna li je ova mašna, reče mama. Stade pred ogledalo i zakači zmaja za kosu. Nisam ja mašna, povika zmaj i odlete. Slete na sto gde ga ugleda baka. Kakav neobičan upaljač, pomisli baka. Uze zmaja, pritisnu u stomak, a iz njegovih usta pokulja vatra. Upaljač radi, reče baka zadovoljno i stavi ga na policu. Onako, za ukras. Nisam ja upaljač, gunđao je zmaj. Ovde niko nema pojma. Ožedne od bljuvanja vatre polete ka čaši vode. Stade na ivicu čaše, ali se okliznu i upade u nju. U pomoć, povika. Tada naiđe deda i zagleda se u čašu sa zmajem. A, tu li je moja proteza? Izvadi zmaja iz čaše i ugura ga u usta. Proteza me grebe, čudio se deda, sve cokćući jezikom. Nisam ja proteza, promrmlja zmaj i jedva pobeže iz dedinih usta. Leteo je od lustera do lustera, ne znajući šta da radi. Da li iko zna da mi kaže ko sam? Najzad se umori i slete na Igorov krevet. Zdravo, pozdravi ga Igor, tek probuđen. Zdravo, odpozdravi zmaj. Ko si ti? Ja sam dečak, zovem se Igor, reče Igor. A da li možda znaš da mi kažeš ko sam ja? Upita zmaj pun nade. Naravno da znam, odgovori Igor. Ti si zmaj. Tako je, zablista zmaj od sreće. Ja nisam držač za sapun, ni mašna, ni upaljač, ni proteza. Ja sam pravi pravcati zmaj. Nikada nisam sreo tako lepog zmaja, reče Igor. Ni ja tako pametnog dečaka, reče zmaj. I slete Igoru na ruku kao pripitomljena ptičica.